Moja mama je super. Ona činim da moja hlana poleti. A vi svi kad ne ono što najviše volim. Ona misli da sam genij. I čuva sva moja poletna u posebnoj kuti. Noću ona čini da zvezde pevaju. A uđu to mi daje potpuno novo hlana. Spremna sam za sviđanje. Takva je moja mama. Super. Tide za supermame.